Jeste ljudi, danas ćemo igrati Hunger Games. Sa nama je Nikola i drugi Nikola. Samo što ja ne igram. Da. Hunger Games. Evo ga Nikola James. Kako si išao ovaj? Gdje su perece? Aj kreći, kaj kreći. Vidi ovog. Ovog zombija. Vidim ga. Vidi gdje je on. A znam da je stano. Lak. E vidi, skočiš i ulazi sve svetlo. Ba. Aj kada ide po više, brate. Popala na snijem. O, čip sam naš. Idemo, 3, 4, kreni! Nema u sredinu. Pokupio se. Vratime, dođi. Gdje si, evo me, dođi. Pokupio se nešto. Ovaj lik ima sword. Pazi se ovog lika, jedemo na drugu stranu. Vrati me. Čekaj, našao sam čest. Pa ima. Pazi, lik. Ubio. Ti kupao? Nisi? Sad će onda bude gotovo. Ubio i mene, a? Jesi ti kupao malo pre? Ne, A? ne. Morat ćeš ti posle da se kupaš, da se spremaš za školu, znaš? Čekaj, bre. Čekaj da vidimo u koju ćemo sad arenu. Uđi u arenu 3. U arenu 3. Da. Evo ga. Oj. Ušao sam. 6. sam kao poziciju. Prati me. Gdje je parkour? Ovdje. Ali stvari... Čekaj tu, budi tu, ne mrdaj se. Okreni se. Ajde, dođi na parkour. Kakav, idem. Op. Kako ja to lepo radim. Gdje si? Ja A ja. sam završio parkour. My castle. Ovo je moj zamaka. Kako si ti završio parkour? Ali probam se. Gdje si ti došao? Popao se. Pip. Snimi me kako skače. Tu da sam ja bio došao. Čekaj, ja sam... Opa. Ja ću da resetujem kompjuter. Okej, baš nas to briga. Gleo, kakav skok? Opet skok. Beži od mene. Čeka, skoči. Jo. Aj ti prođi. Panik, bre, dole. Idemo drugi se, gdje drugi? S koje strane? Čup. Čup. Ne mrdaj se, bud tu da se teleportujem posle do tebe ako ne uspijem. Pa sam. James. Čekaj. WhatsApp. Pas. Thank you. Ne mrdaj se. Dobro. Kad pobedim ti se teleportuj. Opet. Pasi. WhatsApp. Da. Gdje si ti? Opa. Prihvati. Evo. Kod mene se čuje TV malo, tak? Više se čuje TV nego ti. Opa. Idemo. Opa. Ne! Te pasi, brzo. Uj, prešao jedan.
Čekaj, ajde tu koncept. Gledaj se s njim. Opa. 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 Idemo. Bre. Idemo. Bre. Opa. Opa. Fuck. Ovo padne na zadnjim. Bubule se stalno kupa u bazenu. Opa. Ti si suv. Skače se i kupa. Pasi opet, a? Taj koncept. Čekaj. Se pasi opet. Tu koncept. Idem pip. Bubule se stalno kupa u bazenu jer pada. Jesi ti? Gleda da ćemo ovu epizodu nazvati. Evo, krenuli smo. Kako? Opet sam pored tebe. Prati me. Bežimo. Fora. Ti čekaj. Da, a dajte mi. Ne idi tamo. A čak da uzme nešto. Ne. Prazno. Jesi. Lik ima jedan sword. Idemo u kuću neku. Idemo u kuću neku. Eno je neki lik tamo. Gdje si ti, James? Idemo Vidim te. Vidim te. Stižem. A, crkni. Ubiću ga. Ubij ga. Šta si dobio? O, ekstra čukice. Evo tebi kapa. Daj kapić. Važi. Daj kapa. Zimam. A po glavi mi zima. O, lik. Ajde da ga ubijemo. Ima ekstra iteme. Ubi ga. On nema šansi, ima Iron Sword. Prati me. Pa s njim. Idemo preko ograde. Opa. GTA San Andreas. Ja ću snimati Samp. Gle. A? Ovo ti je iz GTA San Andreas. Stvarno. Daj. Ne, otrovao sam se. Daj rane. Ne, očeno. Daj tjere. For you. Ja sam se otrovao. Pa od piletine si. Ja sam živ u piletinu. Pa treba si ispekreć, a ne da jedeš živu kokošku da jedeš. Ram ti be. O! Lik. Beži, mule. Beži! Ništa ljudi, znači da će čo biti čo za ovu epizodu. Mama, i vidimo se! Gdje ste tu? To smo. Si crko? Jesam. Ha, daj se. Ništa ljudi, to bi bilo to za ovu epizodu. Vidimo se u sljedećoj. Ćao!